Gospodine Petroviću, dobar dan. Dobar dan. Pre nekih mesec dana mi smo bili kod Knjaževačke rampe i napravili prilog u kojem smo želeli da neka to bude jauk ili uzvik u pomoć Srbiji, železnicama Srbije, da ta rampa tamo počne da radi. Danas smo od vas dobili informaciju koja je zapanjujuća, da od ponedeljka neće biti ni ove rampe prema Poljskoj Režani, 56 ili Božuratu, kako je zovu. Aman, da li je to zaista tačno? Pa, nažalost, jeste tačno. Mi smo juče dobili jednu internu informaciju od svojih prijatelja iz Železnica Srbije da oni imaju nameru da od ponedeljka 26. Ovaj pružni prelaz ugase u smislu funkcionisanja ove rampe. Dakle, novom pružnom prelazu koji je za Pirot, da kažemo, ovo je ulaz u Pirot i izlaz iz Pirota. Pogledajte koliko vozila prođe, samo dok mi razgovaram. Tako je, ovo je jedan od glavnih ulaza u Pirot i tako reći, meni je bilo prvo neshvatljivo da je to tačno, međutim... Evo, gledajte. Međutim, u razgovoru sa njima ipak smo uvereni da će to biti tačno i da oni planiraju zbog revizije radne snage, znači kažu da... Čujem da će otpustiti veliki broj. 3000 radnika i evo, zbog toga navodno ovde više neće biti radnika, neće biti čoveka koji će da spusta ovu rampu i da to kontroliše. Dakle, od ponedeljka po njihovom tom nekom internom obaveštenju kažu da će nas obavestiti kao grad, verovatno u toku ovih dana. Što toliko kasne, ne znam, verovatno možda da bi mi kasno reagovali. Međutim, mi ćemo već danas uputiti jedno pismo, jedan zahtev direktoru Železnica Srbije. Zamenik gradonačelnika je već upućen u to i tako da već smo preduzeli, kažem, mere, bez obzira što još nismo zvanično dobili dopis od njih. Nadam se da će da usliše naše želje i da ovaj prelaz ostane, znači, u nadležnosti njihovoj da rampa radi, dok ne uspostave neke bolje uslove da to bude automatizovano i da, na primjer, kad automatizuju ovaj pružni prelaz, da onda da radi nekim drugim sistemom. Ovako, kako oni planiraju, meni je zaista neshvatljivo i ja sam zato i sa vama se čuo kao jedan vrstan novinar koji, istraživački novinar koji će verovatno malo to više i podstaći i njih gore u direkciji Železnice. Sad ćemo ih zvati odmah. Tako je, da faktički dignemo malo ovo na veći nivo, jer ovo što oni planiraju stvarno nije u redu i nadam se da ćemo na kraju mi pobediti. A šta je vaš izvor rekao, da će biti princip isti kao kod Knjaževačke rampe? Tako je, znači jednostavno po tom njihovom pravilniku neki most, članovi tamo. Tako je, sad da vam ne nadrajam tačno, po tom njihovom pravilniku, znači voz će ovde stati, propustiti vozila i onda će opet nastaviti, znači, ali ovde je to prosto smešno zato što je frekvencija vozila toliko velika da će voz ovde stajati pola sata sigurno. A šta ako krene voz, a neko ko vozi ne zna da će se to desiti? Pa i to je problem, ovde je prvo i nepregledno kad pogledate iz pravca Dimitrovgrada, desno vam je ova šuma iz kasarne, nemate ni preglednost dobro, tako da nije čak ni bezbedno da se na taj način odvija saobraćaj ovde. Kako se oni to zamislili, stvarno mi nije jasno.